Poštovani gledalci, dobrodošli. Ekipa emisije Biram selo ovoga puta vas vodi u Lugavčinu. Očekuje nas naš ovonedeljni domaćin, ali pre toga, s obzirom na to da se nalazimo baš u ovom mestu, gotovo je nezamislivo da ne spomenemo već na samom početku Živorada Žiku Lazića. Za one među vama kojima taj podatak nije dovoljan, ukoliko tome dodam TV serije kao što su Građani sela Luga, Muzikanti, Ljubav na seoski način i Doktorka na selu, verujem da sada već svi znate o čemu se radi. Dakle, Lugavčina je rodno mesto Živorada Žike Lazića, napustio ju je u mladićkim danima, ali na neki način selo nikada nije napustilo Žiku. O tome svakako svedoči činjenica da je upravo pamteći život na selu, odnosno onako kako su ga živeli baš Lugavčani, Lazić napravio pomenute TV serije u kojima publika i dan danas uživa. Žike nema već 11 godina, ali su meštani odlučni u nameri da se njegove veze sa Lugavčinom ne zaborave, seosko kulturno-umetničko društvo nazvali upravo po njemu. A na kući u kojoj je odrastao 2017. postavljena je spomen ploča. Lugavčina je inače pravo moravsko selo. Prema nekim izvorima, naselje se prvobitno nalazilo u blizini na selištu, ali su ljudi, bežeći od Turaka, gradili domove sve bliže Moravi i Lugovima. Smešteno između Velike Morave i Jezave, selo danas ima oko 3000 stanovnika. Među njima je i naš sagovornik. Po struci je elektrotehničar računara. Mogao je, a to ćete čuti od njega, da izabere sasvim drugačiji životni put na drugom kontinentu. Pa ipak, on je odlučio da ostane tamo gde je rođen, a odnedavno pravi i prve korake kao ozbiljnoj poljoprivrednoj proizvodnji, koje se nada jednoga dana. Ja sam Aleksandar Milovanović, imam 28 godina, živim u selu Lugavčina. Završio sam srednju tehničku školu u Smederevu. Elektrotehničar računara sam. Smer. Aleksandre, za početak nam malo predstavi Lugavčinu. Mi smo došli ovde, ali kako je to mesto? Kako bi nam ti opisao selo? Pa, selo je lepo. Jedno od možda lepših moravskih sela u okolini ovde. Kod nas, bar meni, možda zbog toga, zato što živim ovde, ali mislim da je baš lepo selo i imamo sve što nam je potrebno za život. Tu smo blizu su nam svi gradovi, to jest Požarevac, Smederevo, Velika Plana. Mi smo tu negde u sredini. Šta god da nam treba, sve nam je u blizini tu. To je ono što Lugavčinu možda i čini posebno lepim, nekako smešten između Velike Morave i Jezave i verovatno pogodnom za poljoprivredu. Pa da. Pogodna je za poljoprivredu, za neke vrste voća, uglavnom povrće. Ljudi se bave dosta povrtarstvom. Bave se i ratarenjem, ali uglavnom je selo poznato po povrtarstvu. Aco, tvoji roditelji nisu, da tako kažemo, primarno bili poljoprivredni proizvođači. Bavili su se i nekim drugim stvarima u svom životu. I otkuda onda ta tvoja odluka, a jedna mala digresija biće da ćete zamoliti da sa našim gledalcima podeliš priču koju smo mi saznali tokom priprema za ovo snimanje. Ti si nekako zaobilaznim putem i to onom geografskom pojmu čak preko Johannesburga odlučio da ćeš ipak u Lugavčini baviti i poljoprivredu. Pa, 2012. godine sam rešio, imao sam 20 godina, bio sam mlad i mislio sam da znam šta hoću i rešio sam da odem u Johannesburg, Južnoafrička republika, kod tetke i teče tamo da radim i da ostanem tamo do kraja života. Mislio, video sam sebe negde van naše zemlje. Otišao sam,
nisam bio sam tada, sam bio tamo sa tadašnjom devojkom, a današnjom ženom Anom. Imao sam mnogo pomoći od teče i tetke, od pozajmljivanja automobila, pomoći oko traženja posla. Vodili su nas na sva mesta gde god mogu da nađem posao i našao sam ga na kraju. Radili smo neko kratko vreme, da kažem, 2 meseca. Nije baš toliko kratko da nisam mogao da vidim da li hoću tu da ostanem ili ne. I ipak na kraju nisam video sebe u... Na tom mestu i u svemu tome, da. Da, i rešio da dođem ovde i da krenem nešto da radim. Zaposlio sam se onda i počeo malo poljoprivredom da se bavim, voćarstvom, povrtarstvom i kako je vreme prolazilo, sad sam krenuo i ratarstvo. A to šta su ti rekli roditelji? Kad si ti vratio dan i rekao, to nije za mene, ja ću ostati u Lugavčini i planiram još da radim nešto što ima veze sa zemljom. Pa ništa mi nisu rekli, rekli su mi samo, zreo si čovjek, mislimo da možeš sam da odlučiš šta je dobro za tebe. I to je to, za razliku od mnogo ljudi iz sela koji su me kritikovali i pričali da nisam trebao da se vratim, da bi mi bilo mnogo lakše da živim i radim negde u inostranstvu, što meni, mislim da nije bilo baš... Nisi se pokajao, tako? Ne, nisam se pokajao uopšte. Eto, proširio sam sve više, proširujem poljoprivredu i hoću time da se bavim. Radomire, kako je to izgledalo pre nekoliko godina kad se vaš sin vratio sa tom idejom da se bavi poljoprivredom? Šta ste mu kazali? Pa ja sam normalno bio srećan zbog toga. I rešio sam da mu pomognem koliko god mogu u tome. I pomažem. To je, pretpostavljam, težak put i teška odluka. Evo. Da, za njega teška odluka, ali mislim da mu se to isplatilo. Pričajte nam malo kako su izgledali njegovi prvi koraci. Šta je prvo radio? Nabavio nešto od mehanizacije za početak, bit će dovoljno? Pa za početak smo koristili naš stari traktor, mali. Mučili smo se jer on nije za te površine. E onda je posle 2 godine kupio veliki, veći traktor, 90 konja. Tako da nam je sad mnogo lakše. Samo što veliki traktor mora da uz to kupimo i priključne mašine, sve veće. Tako da smo jedno po jedno počeli da kupujemo plug, setvo spremač, sad imamo planu tanjiraču vučno da kupimo i proširimo proizvodnju zbog toga. I ko bi se tome nadao? Sad vidite kako se život okrenuo i 10 godina ste u penziji, ali ćete ipak na nju. Da, pomognete sinu. A da, meni to, ja sam navikao na to i uživam u tome. Nije mi teško. Tu ste da ga podržite, on ima pa velike planove, ja mislim da on očekuje dosta. Da. Šta mislite, hoće li to biti na kraju? Šta uopšte treba za to? Od čega to zavisi uspjeh u poljoprivredi? Ili mora više stvari da se sklopi? Zavisi od njegove volje, hrabrosti, želje, sreće? Sve pomalo. Nije dovoljno što je on vredan, samo treba da bude i da ima više zanata. Da bude i majstor, da popravi nešto što može, da bude ekonomista, da bude trgovac, da svega pomalo, hemija, poljoprivreda, pesticidi. Mora da bude na svim poljima, da čita, da uči, da stručnjak za sve, da bi uspeo. Više različitih znanja danas je potrebno poljoprivredniku. Da. Ukratko, tako. Zato deca odlaze u grad, jer odu na posao, ne rizikuju ništa, ne ulažu samo svoj sopstveni rad, a ovde moraš da si svestran na svim poljima. Jer ako zakažeš u jednome, gubiš godinu. Zato on često
izlaze na internet, upoznaje se, pita ljude, ide na predavanja. Hoće da uči. Hoće da uči. Dobro, složit ćete se na kraju da je važno što je on takvu odluku doneo, da kažem, u nekom zrelom dobu. To znači da je on dobro razmislio pre nego što je odlučio da će praviti nove zasade i da će se baviti time. Pa da, on sad pokušava da nađe sebe u toj priči. Od voća, povrća, ratarstva, možda će novo nešto da počne. Ali još traži sebe tu, još je on mlad. Ja mu pomažem u tome koliko god mogu, a najviše savetima, jer imam iskustvo. A kada govorimo o savetima i još više iskustvu, na pretek ga u ovoj porodici ima i baka Gorica. Na pragu osme decenije seća se svojih početaka na selu gde je sticajem okolnosti provela čitav život. Gorice, koliko sam ja shvatila, vi ste se celog života bavili poljoprivredom. Da. I kako izgleda taj život? Zbog čega je lep, a zbog čega težak? Težak je puno. Nisam imala roditelje, tako da sam od mali nogu počela da radim poljoprivredu. Imala sam staru baku i sestru, stariju, tako smo nas tri živele. Ja sam kao dete pala u borca, ja i sestra. I do osmog razreda, kad sam završila osmi razred, ja sam morala da radim u radnoj zadruzi, bila je kod nas seljačka radna zadruga. I godinu dana sam radila u zadruzi kao radnik, kopala. Nedugo potom Gorica je upisala poljoprivrednu školu u Požarevcu, ali je na polovini obrazovanja izgubila pravo na školovanje o trošku opštine zbog zemljišta koje njena baka imala u svom vlasništvu. Nepravda je nije pokolebala. Nastavila je da se bori i to čini i dan danas. Usledila je udaja, ali jedno je ostalo isto. Živelo se vazda od zemlje. Teško i naporno, ali i lepo. Šta ste rekli Aci kad ste saznali da je odlučio da nastave se bavi poljoprivredom? Pa meni je to drago. Meni je baš drago. Ipak može da se živi. Može lepo. Ja i muž smo bili složni i napredovali smo. Tamo gde je Aca bili ste, ja i muž smo krenuli. Posle Acin tata i on produžio, završavao. Aca i on sad radi, sređuje. Tako da može. Živeli smo lepo. Da kažem onda sad nešto malo detaljnije o tome, šta sve ti to proizvodiš? Pa ovako, ja sam, da kažemo, još uvek početnik u tome, znači, nešto sve pomalo radim. Radim voćarstvo, višnje sam sadio, trešnje i šljive. Sad radim kupus, paradajz od povrća i od ratarenja, ono, klasika, žito, suncokret, kukuruz, ječam i to je to. Da li to znači 365 dana u godini ili njiva ili voćnjak? Da, to znači mnogo odricanja, mnogo... Znači, svaki slobodan trenutak provodim u garaži, oko popravke mašina, oko kad je zimski period, onda kad je leto, radimo u voćnjaku, u njivi. U... Ali koliko sam ja razumela, tebi to nije teško. Ne, nije mi ni malo teško. I dođem sa posla, umoran, radi se dosta na poslu i uopšte mi nije teško da posle svega toga odem i obrađujem zemlju, to uopšte mi nije teško. Tebi to skoro pa dođe kao neki odmor, maltene. Dok te slušam, to tako zvuči. Tako nešto, da. Da, to je taj boravak na selu i taj ambijent koji tebi odgovara. Hajmo nešto malo o sortama. Prosto, na koji način biraš i odlučuješ šta je to što ćeš uzgajati? Pa, tako da kažem, još uvek probam nekoliko sorti voća, probam oko povrća, mislim da ću da radim i ove godine isto kupus. Paradajz isto mi se isplatio, nije loš bio, ni loša cena, ni rod
I onda i to ću malo da proširim. Za voće još nisam siguran jer sad tek kreće da rodi ove godine, pa ćemo videti kako se, šta se najviše tu isplati, šta, kakva je prodaja, da li ima otkupa. Da, Moravski kraj inače jeste poznat upravo po ratarstvu i povrtarstvu, a ti si eto taj korak dalje u toj porodičnoj proizvodnji jeste upravo to orijentisanje ka voćarstvu. Pa da, niko do sad iz porodice se nije bavio voćarstvom, ali eto, čitao sam malo i rešio da krenem sa voćem. Prvo sam sadio višnju, onda trešnju, mišljivu, pa vidjet ćemo šta će da uspe kod nas, šta će da rodi. Mislim da će po nekim knjigama što sam ja čitao, sve tri vrste bi trebalo da budu, da imaju dobar rod. Ako sve bude, u našim krajevima. Ako sve bude onako kako želiš i kako planiraš, koji ti je neki plan? Hoćeš li možda proširivati te površine pod voćem? Hoćeš li možda razmotriti neku preradu? Pričamo sad o nekom dugoročnijem planu, recimo, od narednih 10 godina. Da, da, naravno, pa planiram, ako se to sve isplati, bilo šta od toga, planiram da proširim to. Da, malo je problem, malo veći problem je kod nas radna snaga. Znači, što se tiče voćarstva i povrtarstva, ja, nebitno, porodica, svi mi pomažu, svi su mi podrška, ali mi sami ne možemo da završimo neke veće poslove, moramo da uzimamo radnike. Problem je što radnici se mnogo teško nalaze, baš zbog toga što se radi na dnevnicu, što to nije tokom cele godine, nego meni treba u sezoni radnik. I mnogo se teško nalazi. Idem po 20 km u okolini ovde, skupljam radnike, dovozim ih uveče, ih posle radnog dana vraćam kućama i to je malo veći problem. U šta od svega pomenutog trenutno ulažeš najveće nade? Prosto šta je to gde misliš da ćeš najbolje proći? Mislim da ću najbolje proći za sad. Ipak to je nešto, neka sigurica, da kažemo, to ratarenje. Jer tu imamo siguran otkup, cena tu i tamo ok, ali otkup nam je siguran, što je za razliku od voća i povrća nikad nije ništa sigurno, ni otkup, ni cena, ni ništa. Što se tiče višanja, odabrao sam tu sortu Šumadinku jer je laka za berbu, jedna od lakših, bere se sa peteljkama, krupan je plod i naravno najviše se traži za izvoz, najveća je potražnja i zbog toga sam je odabrao. Sorta trešnje je Carmen, isto krupna, to je, oko toga sam se raspitivao malo od ljudi koji se bave time već dugo godina, po preporuci jednog čovjeka koji radi 16 hektara, on mi je rekao da je to najbolja sorta trešnje. I eto, zbog toga sam se odlučio. A ječam imam, sejem ječam žito suncokret, ječam je nonius, njega sejem jednom, pa onda to seme koristim za sljedeće godine. Jesi razmišljao možda kod tih ratarskih kultura da nešto dodaš, da nešto promeniš? Da bude nešto što drugi nemaju? Mi na ovom podneblju nemamo soju, na primjer, a oni imaju odličnu cenu i u Vojvodini ima dosta. Pa malo su nezgodni uslovi što se tiče spremanja zemljišta i setve soje, a i mislim da nije toliko baš isplativo kao suncokret i kukuruz na ovim našim područjima. Od svih tih ratarskih kultura, mislim da se najviše isplati suncokret kod nas. To su bar neka moja iskustva. Koliko god da stručnjaci poslednjih godina apeluju na odustajanje od tog, kako da kažemo, kombinog ili mešovitog tipa proizvodnje, on je zaista karakteristika ovog kraja. To su, pretpostavljam, neka tvoja iskustva. Da li si možda ti razmišljao da tu nešto promeniš? Prosto, stručnjaci smatraju, čuo si to vjerojatno mnogo puta, da to bavljanje više različitih stvari prosto ne daje efekta kao da si se odlučio, ne znam, na primjer, samo za višnju ili samo za trešnju ili... Jeste, u pravu,
mogu da kažem da ste u pravu, ali bavljenjem jednom kulturom je malo i rizično. Stvar ima neke rizike. Ako to sve propadne, nemamo na što da se vadimo. Dobro, to je ta računica, u stvari, o tome se radi. Da, u tome se radi. Da, ako nešto podbaci, pokrićeš na drugi način. Da, zbog toga, ako voće nema prođu, krećemo sa ratarenjem, vadimo se na to i tako u krug. Kaži mi, šta je trenutno aktualno kada pričamo o voćkama, a šta kada pričamo o ratarskoj kulturi? Prosto, šta radiš ovih dana na njivi i u voćnicima? Pa ovih dana orezivanje voća, prskanje, što se tiče ratarenja, kreće polako. Dobro, još nije krenulo, ali ovih dana sad će da krene spremanje za setvu suncokreta i kukuruza, bacanje đubra, priprema zemljišta. Imaš ti neku naznaku kakvu godinu da očekuješ na osnovu ovih prvih nekoliko mjeseci, prosto? Mislim da će da bude isto kao i do sada. Mislim da nema tu neke velike promjene. Moralo bi mnogo toga da se promeni da bi se desile neke promjene u tom polju. Od subvencija, da li nešto koristiš, na šta imaš prava, koje si neke mere koristio, što od države, što od lokalne samouprave? Koristim subvencije na sisteme za zalivanje, kap po kap. Od opštine dobijamo 40% povrće na creva i to je to od subvencija. Sad krećem ove godine, malo ću da prijavim to ratarenje što radim, da otvorim gazdinstvo na sebe, pa ću da probam da ostvarim neke povrće što se tiče dizel goriva i ovih subvencija po hektaru što daju 4000. Aco, imaš dva sina i potencijalnu radnu snagu u budućnosti. Kako ćeš njih savjetovati? Pa što se toga tiče, to mi je možda i najveća podrška što to sve radim i što idem sa posla na posao. Naravno, ja ću da se trudim da im ostavim da mogu da rade. Ako budu hteli, ako budu pored mene naučili da se bave poljoprivredom i vide sebe u tome, ja naravno neću da im kažem ne, ja ću da koliko god mogu da im pomognem, da ih podržim i da sve koliko god mogu da ih podržim, da unaprede taj posao i da ću sve od sebe. Pa dobro, ako budu kao ti, odlučit će da ostanu ovde. I za kraj, molim te, svim mladim ljudima koji ovo gledaju, a žive na selu i nisu baš sigurni da li će tu ostati, zašto ipak odabrati selo? Pa eto, ja mogu da kažem sa svoje tačke gledišta. Meni je najmilije da budem u selu. Lep mi je život u selu, miran, bez jurnjave, bez automobila, gužve u saobraćaju. Okej, to sve je, mogu da kažem, mogu da stavim na prvo mesto, ali lepo mi je i da se bavim poljoprivredom, lepo mi je da odem u polje, da radim, opušta me. I kažem, ako se to sve bude isplatilo, mislim da će to da preovlada, da ću da nastavim to da radim. Poštovani gledaoci, priveli smo kraju i ovu moravsku priču u okviru našeg serijala. Gledali ste emisiju Biram selo i nadam se da je ono što ste videli i čuli dovoljno da budete sa nama i naredne nedelje u isto vreme i na istom mestu. Do tada, srdačan pozdrav i svako dobro.